Pomogla je čak da se ujedinim sa svojom sestrom, princezom Lunom. Ali danas je ponoćna iskra uradila nešto zaista izvanredno. Stvorila je novu čaroliju, čime je dokazala van nikakve sumnje da je spremna da bude krunisana za najnoviju princezu Ekvestrije. Ždrebice i plemenita grla, dozvolite mi da vam prvi put predstavim princezu ponoćnu iskru. Princeza iskra tu je,